Vegeta, tužno je gledati kako se sada ponašaš. Kakav gubitak. A bio si mi omiljeni borac. Zašto prosto nisi nastavio da me slušaš, pitam se. Da te slušam? Samo sam se pretvarao da te slušam, ti ludače! Strpljivo sam čekao bilo kakvu šansu da te uništim zauvek. Da, isti si kao tvoj otac, zar ne? Dobri kralj. Verovatno se ne sjećaš najbolje svog oca. Šta? Planeta Tazba još nije osvojena. Neveličanstvo. Tamošnji otpor je mnogo jači nego što smo očekivali. Procenjeno je da nam treba još 3 dana. 3 dana? Da, veličanstvo. Zašto ste zaboravili da planeta treba da bude predata Frizi već sutra? Ne, naravno da nismo. Znamo to veličanstvo, ali pun mesec će se pojaviti tek za 3 dana. Odlazi. Šta? Šta nije jasno? Čuo si me? Zaista si surove, Gita. Ta 2 dana mi nisu toliko važna. Pa šta se sad može? Ne smeta ti da malo sednem, zar ne? Reci mi, stoji li i dalje naš dogovor o tvom sinu? Da, stoji. Odlično, povedi ga kada dođeš da me obavestiš o razvoju situacije na Tazbi. Budi malo blaži prema svojim podanicima. Molim vas, veličanstvo, ne smemo da im predamo princa. Radije bih umro nego da to uradim. Da, Pa šta onda da radimo, veličanstvo? ali za sada moramo da radimo kako nam on kaže. Nemam drugog izbora, Zorne. Moramo da napadnemo u pravom trenutku, samo jedna greška i gotovo je. Da, moj kralju. Ne brini. Doći će i naš dan. I njegov dan je i tekako došao, kao što će sada doći i tvoj, sjećaš se? Šta to govoriš? I ti si bio tamo bezbedno smešten u utrobi mog broda dok je tvoj otac kovao svoje zlosrećne planove.